Stani malo. A pop Todor? Ha? Jeste sjećaš popa Todora? Jeste... Pa je li čovjek u šali rekao? Pa nije te bilo namijenjeno čak. Svi se momci poženiše. Samo jedan ne. Znamo zašto ne. Sjećaš se u Gajdobri kad smo išli nas... Dragane! Jesmo rekli da nećemo spominjati Gajdobru? Jesmo rekli da nećemo spominjati Gajdobru? Dobro. To mi je najgori period u životu. Toliko dugačak. Nisam mogao da dočekam da se završi. Jedino mi je gore možda bilo 67. u Gajdobri kad je ono padalo, one debel. Slučaj Gajdobra! Mamicu ti tvoju, de ti sve nisi turo nos, taj svoj veliki. Ti vidiš gdje on sve turo nos, taj svoj veliki. Dragice moja. Moje najlepše pile. Lepotice moja mala. Nadam se da tvoja žrtva neće biti uzaludna. Da neće biti kao kad je tvoja baka uzalud položila život u Gajdobri. Kad je trebalo da spreči. Ti si najgori od svih. Ceo život me ismevaš, ponižavaš, potvoraš i vređaš, a ja sam čutao u Gajdobri. Da, da, Gajdobri u kojoj si ti. Promaja. Kad si se rasplakao pred cijelom Gajdobrom, ono kad si mi rekao, ja sam Hercegovac, ostavite ne me... Ne to! Nemojte čekat, Đorđe, da ja... Jebote čika, hoćeš u APS ili nećeš u APS? Meni je sve jedno. Ja sam Bukagijević Vukora robio u Lepoglavi s Prvučilovičkom zbog onog što je bilo u Gajdobri, ali neću sad o tome da pričam. No. Ne, otišao sam po gajbu piva, doneo sam 100 ćevapa, ne, nije bilo dovoljno, Todor mora da pije kurverzije. Pa dobro, molim izvini, vas. Eto, da ko kažem izvini za to, jebi ga, pa ja ne mogu boći od njega, on obožava stransku tu žestinu, ja njega ne mogu odvojiti, čovječe dragi. To, on ima dvije strasti u životu, jedna mu je pića boje karamele, a druga mu je sviranje na češkom kristalu. I šta sam ja mogu što ti imaš, ome to, razumeš, on je nezgodan kad je pjan. On nosi čovječe čakiju sasvim stalno. Hoće da ubode nevdje, ne znam to ja, ko je to. Reci mu, drago Gajdo, dobro, ne moraš mu to govoriti. Ali šta ste ga dovodili? Ma daj, Đoko moj, jeste vidio ta pitanja? Jeste vidio ta pitanja? Pa čovječe, dragi, to ti da samo nam ne traže brez iz gujice. Da ti ja kažem, znaš šta, višekru na nas u Gajdobri nije... Jesi joj se istrto za Gajdobru? Ako si slučajno rekao nešto za Gajdobru, ja ću te, Dragane, s ovog sveta izbaciti. Zapamti šta ti kažem sad. A kakva Gajdobra? Koja Gajdobra ti mi spominješ Gajdobru sad? Lako bi bilo da je Gajdobra. Onda znaš kakva je situacija. Ako se nasmejem jednom, ja ću se izvinuti pred čitavom firmom. Ja, koji se rođenom dedi Ignjetu nisam izvinuo kada sam u pušku, ponovo Gajdobru, da ne pričam sad o tome. Ja kad sam prvi put kad se ga vidim, kažem, slušaj. Jel auto spreman? Kaže, jeste. Evo ovako ćemo. Idemo u lov, Marjanović i ja. U Gajdobru u lov. Jesi čuo? Kaže, jesam. Dobro, spremi se. Prvo ćemo, kažem ja njemu, svratiti u Silbaš. Zašto? Odmah on postavlja neka pitanja. Odmah on mene... Pa treba, kaže mu, da pokupimo Marjanovića. Ima tamo jednu... To je mađarska vižlja. Divan, fantastičan pas boje čokolade. I nešto meni za piliće, nije ni bitno, da pokupimo i onda ćemo tamo doručkovati i sutra nastavljam put. Ja s Marjanovićem ukrštene reči i one male što su izlazile, ja tu nešto se zapričao kad ja kažem, pa da mi idemo, pa Silbaš, levo Silbaš, kaže on, znam. Otera on, kaže, stigli smo. Pogledam ja Maglić. Šta je sad? Kaže, samo nešto da je... Izlazi neki njegov rođak, dve polutke nosi. Da, da, Boškić, dve. Kaže, jedna za Dragana, jedna za njegovog direga. Izljubiše se oni. A ja? Šta, ja ne jedem meso? Šta? Ja ne jedem meso, jel? Pa nećemo tako. Pa sad ćemo videti. Kad odem u Gajdobru, kad ja napunim pušku, kad ja ubijemo 400 kilo vepra. Kaže on meni, idemo u Gajdobru, lov sa direktorom Marjanovićem. Pa ja rekao, znam, ispunio sam nalog. Razumiješ ti kako on mene provocira, a ja profesionalac. Razumiješ šta on meni radi? Kaže, svratit ćemo mi u Maglić, kaže da tamo ima Marjanovićev ker za lov. Pa to je divna jedna mađarska vižlja, boje čokolade, divan jedan ker. I kaže, tu ćemo dočkovati pravac Gajdobra. Kažem ja, dobro, jes zapamtio. Gdje sam ja zapamtio? Pa ja znam taj put, ja ga imam u glavi i sad ja vozim, njih dvojica iza nešto pričaju šta ja znam i kaže on meni skreni lijevo. Pa ja se mislim kud lijevo, ja znam put, razumiješ ti mene. I odjednom mi u Silbašu,
U Silbašu, čuje, veli se Maglić, a poslije ja kriv, razumiješ ti mi? Izlazi neki njegov, otkud ja znam šta je, vuče dvije politike, vidim ja da je svježe zaklano prase, razumiješ ti meni? I daje ovom drugom, izljubiše se oni, vidim ja kako se to radi, moj Bočkić. Kakva je situacija od početka u firmi, ja to vidim. E, onda sam sebi rekao, dobro, ricasti, dobro, drago će sebi lijepo u lovu loviti veprinu od 400 kila u Gajdobri. Ovdje, Vija Mišelin mi preporučuje da idem na Silbaš, pa tu levo, pa na Gajdobru, pa dole. Da, to je bolje. Vio Mišelin? Da. A ko ti je Vio Mišelin, jebote sunce? Ko je taj Vio Mišelin? Šta ti on govori za Gajdobru? Šta ti ima njega da slušaš? Jer ja sam vozač bio 20 godina, nisam 20, ali 7 sam bio u ovom preduzeću. Vozio Marjanovića po cijeloj Vojvodini, ti slušaš nekog Viju. Ko ti taj Vio Mišelin govori? Vio? A? Hercegovci? Samo idi ti na Gložen, kud smo ti rekli. Pa da, ali to je neki mali put. Obično, kako znam, ti mali putevi imaju puno rupa. Ti seoski, meni auto nizak, razumete? Bolje ja na Gajdobru, pa mi je to... Ićeš na Gložan, kad se kaže! Jel ti jasno? Što vam je? Što vas briga kude? Pomenuo sam, selo. Čije ime ne sme da se spominje? Gajdobru! Izvinite, ljudi, slučajno je, slučajno, slučajno. Slučajno? Slučajno je. Slučajno baš danas spominješ. Baš to selo, baš ti, čiji je baš slučajno otac onaj koji jeste, jel? Na današnji dan ti slučajno spominješ Gajdobru. Jebote, sunce, Đoko. Dogodilo se na današnji dan. Kakve li slučajnosti? A on jedničak jadni, hajde svi da plačemo. Ima jako nizak auto koji može da ide samo kroz Gajdobru. Šta je s vama? Ha? Šta je s nama, jel? Šta je s vama? Šta je s nama? Naivni smo. Veda dva telca bleje u mladića, jel? I onda bi Gajdobri slučajno stao da piški, da popije vode i onda bi slučajno pokrenuo par pitanja. Onda bi slučajno došao do kuće Nedeljka. Dobra je! Bez imena. Bez imena, Dragane. Zavetovali smo se kod bunara. Presekli smo srednji prst i spustili po kap krvi. I rekli, nikada nećemo govoriti imena. Jeste, sjećam se. Svega se sjećam. I onaj dlakavi bubnjar je sjeko, i onaj s malo većim nosom je sjeko, i onaj sjedi je sjeko, i čupavi, ali ne sjećam se da se ti sjeko. Ja nisam smeo, ja sam hemofiltičar. Mislim, moram baš dobar plastik. Ej, ljudi, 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 ajde više, stvarno, 3 godine vas slušam kako mrmljate o toj Gajdobri. Ajde, evo, neću ništa pisnuti majke mi. Ajde, šta se desilo? Ha? Šta se desilo? Ha? Šta se desilo? Ostavi se ćorava posla. Danas se lako strada. Ako bi ti rekao šta se desilo, morao bi te ubiti. Dobro, ajde, čekaj, Dragane, recite mi šta, kakva je to afera bila? Šta je to? Šta? Od hiljade i hiljade nerješenih slučajeva, hiljade afera, tebe baš ova zanima, jeli? Ne zanimaju te sumnjive privatizacije, na, to tebe ne zanima. Slučaj helikopter, jok, tebe baš ovo zanima šta se dogodilo, jel? A pa sad sve ima smisla. Sad sve ima smisla, Đoko. Šta ima smisla? Dobila se punoća smisla u ove dvije. Sve, Dragane. Dete bogatuna gurnuto da radi u memljivi podrum. Baš slučajno u podrum. Ništa ne radi, nego samo sedi i sluša. Velika glava, velike uši. Jel to iznosi napolje i diktira nekom, a? Šta je sa vama? E, ja, dosta, zabole me, šta se... I bolje bi ti bilo. I bolje bi ti bilo da te zabole. Da ne bi prošao ko onaj novinar. Ha? Lijep dečko, došao, svi vole da ga gledaju. Novinar istraživač, kritikuje društvo. On hoće da istražuje. A da vidiš kako je on prošao, onda bi znao da smo mi ozbiljni. Šta mu je bilo? Šta? U sred šume udario ga je motor marke Apen 4. Slučajno. Pa je li živ? Živ. Nego šta da je živ. Ali da kažemo, od udarca izgubio interes za televiziju. Da se slika, da istražuje. To je izgubio. Eno ga sad gaji mu škatle na Novom Beogradu. Čitav dan orezuje. I kojim ćeš putem? Gložan. Zagložan. Uzmi navigaciju, što kažu, pa ukucaj, jebi ga.
Mora da ima negde nešto. Gaj, dobra. Šta ne, slučaj. Slučaj. Gaj, dobra, Wikipedia nije slučaj. Istraživač, slučaj Gaj, dobra. Evo ga. Poštovani gledaoci, dobrodošli u još jednu epizodu emisije Istraživač. Emisije koja ne poznaje strah, koja ne podleže pritiscima i koja iznosi samo golu, često i neprijatnu istinu. Iza mojih leđa nalazi se malo vojvođansko selo Gajdobra. Na izgled, obično, pitomo, šarmantno, vojvođansko selo, naseljeno Hercegovcima, ali samo na prvi pogled. Gajdobra krije jezivu tajnu više od tri decenije sve do danas. U papiru koji držim u ruci nalazi se imena sedmorice aktera jezivog događaja koji je potresao na izgled malo i šarmantno ljupko selo Gajdobra. Ali pogledajmo na početku šta se to zapravo ovde zaista dogodilo. Pre više od tri decenije, tačno na ovom mestu, desilo se ne... Izvinite, hoćete samo malo, molim vas. Desilo se... Alo, brate, skuliraj televizija, bre, koji... Branko, ovo neće da stane. Gde ćeš, bre? Gde ćeš, bre? Alo! Alo! Jaaa!